Dobar dan, gospodine Vučeniću. Evo nama stigao je april. Juče je bio prvi, danas je drugi, a sutra, ako Bog da, i 3. april. I šta se događa 3. aprila? 3. aprila Srbija izlazi na glasanje. Ali pre nego što krenemo o toj veseloj temi, nažalost je jedna tužna tema, tužna priča, posle, pa ja bi se usudio reći više godina, imali smo veliku tragediju u rudniku Soko, evo izjavljamo saučešće porodicama nastradalih i zaista nekad se zaboravimo da su ti rudari veliki pravi heroji naše zemlje, oni koji idu na velike dubine, koji svaki put stavljaju, pogotovo kod nas, jer tako mi smo, nismo baš, kako da kažemo, još nismo stigli do 21. veka po pitanju zaštite i po pitanju brige i odnose prema ljudima, pogotovo u tim teškim industrijama. Tako da zaista još jednom iskreno saučešće i iskrenu žalost izražavamo i delimo tugu sa porodicama i prijateljima nastradalih i nadamo se da će se iz ovoga izvući neka, da tako kažemo, nešto pametno, da jednostavno moramo ulagati više u zaštitu ljudi, moramo ulagati, pogotovo svi smo svedoci da više nemamo sve manje radnika, sve manje majstora, kad hoćeš da, ne znam, ono, okrećeš stan, što je nekad bilo rutina, ali tako mogu si na, sad ti treba da čekaš po 2, 3, 5, 6 meseci nekog molera, ako ne znaš sam da krećeš o zidanju i dalje, tim nekim građevinskim radovima neću da pričam, znači, isto je tako i u drugim oblastima, tako i u rudarstvu, znači, majstore nemamo, ljudi koji su spremni da zasuču rukave i da rade, nemamo ili imamo sve manje, ne možemo ih trošiti tako zato što se neko bahati i zato što se štedi na nekoj opremi ili zato što jednostavno ne pratimo te i ne cenimo ljudski život koliko bi trebao da se ceni. Nenade, na početku da kažem nešto, ako nisam u pravu, ti kao i obično, lepo bi mi bilo da me demantuješ, ali pre par meseci, ako se sećaš, bio je problem tamo na Kolubari sa onim zastojima, pa je onda predsednik još uvek aktuelni, jel tako, išao da, to je objavila celokupna neka njegova medija, ovi Alo informeri, ako se sećaš, on je išao da poseti rudare, pa im je čak poneo kolače koje su mu ostali od slave i koje je njegova mama njima poslala tim rudarima. I onda je on otišao u tu Kolubaru, naravno propaganda totalna, Goebbels stil, znači slikaju ga, on prilazi kao tim rudarima, da im kolače i tako dalje. Ja slučajno, ajde da ne govorim kako, ali imam vrlo blisku rodbinu koja živi tamo u Lazarevcu i koji rade na iskopavanju. Ja lično te ljude ne bi zvao rudari, iako oni kopaju rudu. Međutim, oni su na površinskim kopovima, ubacuju one tamo na one trake, kopaju onim bagerima, znači napolju, kako bi rekao, površinski kop. Za mene, ako mene smatraš, ja uvek sam smatrao za rudara onog koji ide pod zemlju. To je pravi rudar. I onom kome se kaže srećno kad krene, jer se ne zna da će glavu da izvuče. I ja sam, Bože me prosti, nikad ne pričam o vojsci, ali u vojsci sam imao čoveka koji je bio rudar. Ja sam ga sreo, on je kao rudar, ne znam, i to iz Bosne, negde došao tu, pa sam to pričao s njim. I ovo što si ti rekao, ti rudari, to je stvarno jedna profesija gde trebamo i uvek, pazi, ne samo kad naiđe ove tragedije, nego uvek kad ti neko kaže da je neko rudar, pomisliš kako je onako Garov krenuo onim liftom u dno zemlje i kako je pitanje da će ženama da mu bude udovica za 3-4 dana. Znaš, i sada opet kako gledaš te vesti i u drugim zemljama, pazi, nismo mi tu drugačiji, i u tim drugim zemljama svejedno Rusija, Engleska, Kanada ili tako dalje, i oni shvataju, na primjer, te rudare, kakav im je život i šta, i oni ih cene i poštuju kao neke, kako bi rekao, mučenike,
I oni kad se desi da neki rudar pogine, to se naravno i sasvim ispravno mnogo više pokazuje i pokazuje se neka i mene čudi da nije dan žalosti, pravo da ti kažem, napravljen za ovaj događaj. To se u svim zemljama A nije, napravi. To nije umro, nije poginuo ili umro ni jedan narodni pevač, znaš. Pa dobro, nemoj sad tako, ali pa čekaj, zašto da ne? Ti ljudi neće biti sahranjeni u Aleji Velikana, ti ljudi neće biti sahranjeni na posebnim mestima obeleženim gde se obeležavaju oni koji su ostavili trag nekakav za svoj narod ili na polozu svog čovečanstva ili svog roda, ali ćemo zato imati neke polupismene čobane, šabane i sve ostalo kako se zove, koji su nam valjda bili svetlost koju treba da sledimo, ne kvazi istoričari koji kakve štetočine koji lupetaju koji su više štete ovom narodu naneli, i valjda je što si veća budaletina i više štete nanosiš, to su veće šanse da ćeš kad umreš da dobiješ sve veće i veće poštovanje. A odavno ne cenimo rad, odavno ne cenimo kvalitet, odavno ne cenimo ljude, težake, radnike, znači onog seljaka koji, ja znam, živo sam na selu, pa kad kažu, ne znam, ja, lako je njemu, on ima para. Pa jeste, ali on ustaje u 3 sata noću. On ustane u 3 sata ujutru, ide na njivu, radi, rade često pod reflektorima, znači to je, spava malo, užasno puno se radi, koliko puta dođu onako prašnjevi, prljavi, vidiš i da su samo im se okice bele, znači, i onda ti dođeš i kažeš, da, lako je njemu, kako on to proda, pa idi ti radi to. Ali nećeš, hoćeš da se učlaniš u neku stranku, hoćeš da platiš, da uzmeš kredit i da otplatiš radno mesto nekom dripcu koji to naplaćuje, koji te zapošljava samo da bi bio siguran glas za tu njegovu stranku, bez obzira sad je ovaj ološ na vlasti, sutra će biti neko drugi, potpuno nebitno, ista kod nas je jednostavno rad prezren. To je suština, to je realnost. Zato mi slavimo neradnike, hoštaplere, reality zvezde i tako dalje i tako dalje. Ono što bi pre 30 godina pljunuli, danas su to naši idoli, naši uzori, naša deca se vaspitavaju sledeći njihove primere, prateći njihov život, i zato nam ide tako kako nam ide. Izvinite što sam te brutalno... Ne, ali opet da kažem neku svoju ličnu stvar, a to je da ja pred spavanje, na primer, odem na internet i pogledam, to je meni najzanimljivije, evo, preporučio bi ljudima to da jednom ured da vidi koliko je zanimljivo, ja odem i imaš tamo na više tih, hajde da ne kažem na kojoj stranici, imaš sutrašnje naslovne strane. I onda imaš vrlo lepo sve ove novine od Danas, Nova, Kurir, Informer, ne znam, Politika i tako dalje, imaš veliku celu naslovnu stranu koju lepo možda vidiš šta je na naslovnoj strani. I meni je uvek sada zanimljivo, prvo znam šta se dogodilo u toku dana, pratiš, i onda baš te ovako zanima, eto ja koji se bavim tom medijom, da vidim šta će ovi sve da objave sutra. I to me uvek zanima, kako bi rekao. E sad je bilo, na primer, kako će oni da objave, baš me zanimalo kako će da objave ovu sada tragediju u Aleksincu. I sada uglavnom je to bilo korektno, ajde da kažem da je bilo na naslovnim stranama, ali onako mučno ti je kad vidiš, na primer, naslovnu stranu jednih od tih tabloida i onda gore piše, ne znam, 8 rudara, na primer, poginulo i slika, i ispod dole imaš u realitiju, ovo je ponovo seks u realitiju. Pazi, oni to stave na naslovnu stranu jednog pored drugog. I to ti je isto ono, ajde, blaža varijanta kada imaš, na primjer, neku od ovih, ja ih ne pratim, starleta, onako izbacila golo dupe, znaš, i ne znam, vest je da je ona sada se razvela, a oni pored golog dupeta, Bože me oprosti, evo se prekrstim, stave gore u današnjem broju ikona, na primjer, ne znam koga, jebi ga, razumeš, ne mogu setiti, jebi ga, Svetog Save ili tako dalje. Oni stave pored dupeta ove. E sada, da li je to, po meni sad ozbiljno se mislim, da li je to jedan neosećaj za tu profesiju ili nekultura ili ne znam šta, ili je to namerno, pazi, da se radi, Bože me oprosti, da neko namerno to radi, da nas napravi za tako, da imamo takav neosećaj za nešto.
Eto, kažem ti, meni je, po meni, pazi, gledam i kako izgledaju te strane novine ili tako dalje, ne daj Bože, da je u inostranstvu negde čak svejedno da gledaš ili ruske novine ili engleske, tu su ove ozbiljne novine. Pa da je tako nešto bilo, 8 rudara u Engleskoj, da je poginulo. Na naslovnoj strani bi samo to bilo normalno, samo to, tragičan događaj, prvi i tako dalje. Nešto su oni ljudi sad osjetljiviji od nas, ajde, i što njih briga za te rudare, ali znaju kako treba i šta treba, a ovi kod nas stvarno se opet vraćam na tu mediju koja mene najviše pogađa, da ni ovaj događaj nisu uspeli da kako bi rekao, da isprate kako valja. Ali eto, desilo se, dešava se, ali opet, ajde da, neprijatna je tema, pa da o njoj više i ne pričamo i nismo stručnjaci, ali ja sam mašinski inženjer, nisam rudarski, iako tu ima nekih veza, ali kad gledaš ti tu istoriju, rudari su naravno mnogo, mnogo, mnogo više i ginuli pre 100 godina, pa su manje ginuli pre 50, pa u zadnjih 30-40 godina to se znatno smanjilo, zato što je ta tehnologija detekcije metana napredovale su te sve sisteme, povećali su se standardi sigurnosni i ti ne možeš da se setiš, pazi, kad je neka ta tragedija bila negde u civilizovanim zemljama. I što je zanimljivo, osim kod nas i u Kini. Ti s vremena na vreme imaš tu vest u Kini, onim rudnicima, isto zbog metana poginu ljudi, i ovde kod nas. I onda postaviš sam sebe pitanje, stani bre, kako ovi ljudi, oni kopaju svuda po svetu taj isti ugalj i taj isti metan se svuda javlja kao, jel tako, produkt. I opet sada ne gine se ovamo na zapadu, a ovo se gine u Kini i kod nas. I onda postaviš sam sebe pitanje, da li je moguće da ovi namerno žrtvuju te ljude praktično, jer smanjuju da im bude jeftinije. Sada, ja verujem, znači ako ćeš ti da postaviš neke više standarde, te uređaje koje treba ili tako dalje, ili veću opreznost, onda te to i košta. I oni i ovi na zapadu to naprave da bi te ljude zaštitili, jel tako, možda nešto ih vole nego što treba da plate ogromne oštete za te ljude, verovatno i zato, ja to tako gledam, a ovi u Kini i kod nas baš briga za taj narod. Pazi, ovde su 29 ljudi, jel tako, poginulo u istom rudniku pre 10 godina. Pa kako je to moguće? Ja bi se zapitao kako je to moguće stvarno. E sad stvarno trebalo bi da imamo nekog tu rudarskog inženjera koji se to razume pa da nam kaže, ali meni je stvarno ovo, natera me da sumnjam da su ti ljudi u stvari žrtve nebrige, a ne kako su tamo. Ovi sad odmah objašnjavaju kao to nije moglo da se spreči. Njih dvoje, troje su rekli to nije moglo da se spreči. Pa kako to sad nije moglo da se spreči? Objasni mi, a svuda na drugim mestima se sprečava. To je meni nejasno. Ali opet kažem ti, ajde da nađemo nekog tog, da se ogradim, ipak da nađemo tog nekog stručnjaka, pa možda nam i objasni kako to nije moglo da se spreči. Ali po meni, ako nije moglo da se spreči, i ako ti sad znaš, ako danas znaš, da u tom istom rudniku, ako se ovo dogodilo pre par dana, to opet možda se dogodi i za dve nedelje. Zašto? Ista je zemlja, isti su naslage, isti metan postoji negde. Znači, to isto može da se desi za mesec dana i da pobije opet narod, jer ne može da se spreči. I šta onda? Onda ili zatvara i rudnik, ili smisli nešto da ljudi ne ginu, a ne da ih staviš tamo kao žrtve. Oni su žrtvovani ljudi. Žrtvovani za te jebene pare koje im treba da stigne od tog uglja. Ja to tako gledam, možda ti gledaš drugačije. Ne, naravno, tu se slažemo da je nebriga, to je jedan kroz jedan. Znaš šta je paradoks? Ja sad razmišljam dok ovo pričaš. Mi smo imali onog obskurnog, razumeš, Roma koji je bio potpredsjednik vlade, koji se predstavljao kao čada, koji je jednostavno jedan nebitan lik potpuno, ali koji je decenijama posle svoje vladavine imao policijsku pratnju. Znači imao angažovane momke koji ga prate, koje država plaća.
Znači, neko je odvajao bukvalno milione evra za sigurnost jednog nebitnog lika, razumeš? Nećemo da idemo u dalje kvalifikacije, svi znamo ko je, šta je ta osoba, ali zato ne možemo da odvojimo milione da sačuvamo ljudske živote onih ljudi koji nam obezbeđuju da imamo struje, da imamo hleba, da imamo vode i tako dalje i tako dalje. Znači, to su strašne stvari. Znači, jer Ne, mi ne ne, stavljamo. izvini, samo ne, gledaj, možda grešim, pazi, jer ja opet kažem, nisam tu stručnjak, ali ja sam baš sa mojim sinom koji živi u Švajcarskoj. Išli smo, evo tačno da kažem, onom Deligradskom ulicom, mislim da se zove Div. I prolazimo mi i sada imaš, stavljena je skela i jedno 5-6 radnika stoji na toj skeli, 3-4, i fasadu popravlja nešto. I ja to ovako malo pogledam i prolazim i moj sin onako zaprepašćen kaže ka je vidi vidi ovo ej kaj pogledaj ovo. I sad ja šta da gledam ili pa kaže vidi na šta ovo liči. Pazi, skela onako pravo da ti kažem blago se ljulja je onako ovi radnici rade pazi u farmerkama i patikama otprilike. Tamo vamo, ja to ne bi ni primetio, ti kažem, mi valjda to i ne primećujemo. I on meni kaže, pa pogledaj malo, i onda se ja zagledam i vidim da je to, kažem ti, divlje, da ne možeš da zamisliš. Pazi, oni se drže tamo rukom, valjda da im bude jeftinije na brzinu to da urade, ljulja se ona, ova skela. I sad on meni objasni, meni to ne bi palo na pamet, kako bi ti rekao, objasni mi da je to u Švajcarskoj, pa tu bi bila žuta traka na 2 metra okolo, pa bi bili oni rotaciono svetlo, pa bi te skele bile neke, znaš kakve, one sa 5 zvezdica, a radnici bi imali svi zaštitna odela sa šlemovima. I to nama sad možda izgleda i smešno, razumeš? I čak simpatično, vidi kako mi to radimo, koga jebe, razumeš, može sve, a ovi ludaci, oni prave one trake i tako dalje. Ali ti, ne znam, ja sam, kad neko pogine, to se dešava na ovim građevinama ili negde, obično oni, ja sam sad zaboravio, možda ti znaš, oni izbace i statistiku koliko ljudi gine godišnje ovde po našim građevinama. I onda dođe predsednik i kaže, nije to ništa, pošto je tako, koliko beše perača prozora, ja mislim na 100.000, da. I onda ovi rudari, naravno da je uvek nama emotivnije kad ti ljudi jadnici, razumeš, iz onih ogaravljeni poginu, ali nažalost to je i šire gledano, gledaj bre, samo pogledaj novine u Zorki, u Šapcu, jedan tamo ne znam gde je poginuo pored ventila, tamo udarila ga struja ili ne znam šta. Ja imam utisak da su te tragedije koje imamo ovde kod nas, nažalost, mnogo, mnogo, mnogo češće nego što bi trebalo da bude. Uvek dobro, pazi, nesreća, đavo nit kopa nit ore, i to se dešava, razumeš, i ne možeš ti da dovedeš na nulu broj poginulih, ali po meni ovde, znaš kako kaže Janko Veselinović u ovome valjda Hajduk Stanku, ništa skuplje i ništa jeftinije od glave čovečije, znaš. I onda izgleda da u ovoj zemlji su jako jeftine te radničke glave što se tiče vlade i zato toliko ljudi i gine. Eto, tako mi je, to mi je razmišljanje. Apsolutno si u pravu. U to ime, sljedeća tema je ono što nam predstoji sutra, to su izbori. Ja bih samo evo i ovo naveo kao primer zašto treba izaći i glasati. Ja neću da kažem ne glasajte, ne znam, ma glasajte bre protiv ovog ološa, bre. To je kratko i jasno. Znači, daleko od toga da su ovi ostali nešto bolji ili da su, ne znam, da će nam oni doneti nekakav spas. Ali moramo, ljudi morate shvatiti jednu stvar. Prvo, na izbore se mora izaći. Znači, jednostavno, ono što smo rekli prošli put, ja vidim da u komentarima nekom se dopalo, nekom nije, ali surova istina je da se Vučiću opasna situacija ljulja, da je ovo sad prilika da se jako, jako i da se dobro ovaj čamac zaljulja. Prilika je da izgubi Beograd i sve su šanse ako izađemo, znači,
da će Beograd da izgube, a to je znači početak definitivno kraja, tako sledeća, onda se postavlja pitanje da li će moći da izdrži ceo mandat, najverovatnije neće, onda će otići. Zašto je još bitno? Pa prosta matematika, mi smo svedoci toga šta oni rade i koliko izdaju zemlju i koliko jednostavno varaju narod, ajde to da zanemarimo, narod nekako voli da bude prevaren, ali ne možemo da oprostimo predaju Kosova, predaju atributa vlasti na Kosovu, ono poniženje, valjanje, jednostavno gde god se pojavi taj lik nas bruka, valjanje po tepisima, zatim ovo prosto uriniranje po narodu s onim reklamama tipa izlazimo iz frižidera, sa ne znam, lažnom desnicom, levicom, sa onim patetisanjem po svim mogućim kanalima, ne znam, ono, kod Amidžića, kod ovoga, kod onoga, znači ne zna se gde nije bio, u kojoj emisiji se nije predstavljao, da se pokaže to humano ili čovečno lice zveri, onda to patetisanje, ta priča, ne znam, ono, korišćenje onih reči arhaičnih da bi ispao kao da je stariji nego što jeste, da bi se, ono, te ne znam, te sokoćela, te treger gaće, te ono, daj bre, mislim, koga praviš se bre, da si glumiš tu budalu. Prvo, inteligenciju nam vređaš, pa sve ostalo. Znači, apsolutno, treba glasati protiv Ološa, neću da kažem za koga, jer jednostavno to je sad ono što je kako da kažemo na lično, svako neka izabere onoga Znaš šta, ne, Nenade, ali gledaj, mi ćemo, treba kaže. ako nam Bog da zdravlja, razumeš, mi ćemo opet za nedelju dana da razgovaramo i tada već u napred, pazi, možemo da pretpostavimo da će glavna tema da nam bude i krenut ćemo s tim da komentarišemo rezultate izbora, kako je narod glasao Ne, i gde. ja da kažem, vidi, situacija je sledeća, pazi, ono, mi smo o tome isto pričali, da ne bude posle da nije rečeno. On se sprema da nas uvede u NATO. I ući sad u ovoj situaciji, kada imamo konfrontaciju Rusije, NATO je, generalno ući u NATO je izdaja svih onih žrtava i svih onih ruševina, sve one krvi koja je prolivena, znači, zadnjih 30 godina. Ući u NATO je izdaja onih noći provedenih 1995. godine u podrumima. Izdaja onih demonstracija na koje smo išli. Izdaja, bit ću ličan onoga kada sam sa bebom od 2 meseca, nemaš struje, nemaš vode, otvoreni prozori zbog detonacije, ne znam, ono, prošli put sam rekao, znači, izdaja srušenog Avalskog tornja, izdaja srušenog Novosadskog mosta, izdaja srušenih gradova, izdaja Aleksinca, izdaja Niša, Vranja, izdaja svih onih bombardovanih gradova, izdaja generalštaba, izdaja onih najlepših zgrada u Beogradu koje su rušili. Ološi, znači Belosvetski, znači sve što možete, neću da budem patetičan, sada navodim imena i prezimena dece koje su ginula, znači izdaja svih onih koji su dali život te 99. godine. To znači ulazak u NATO. Na stranu, da zanemarimo što bi to značilo konfrontaciju sa Rusijom, što opet po božanskoj pravdi nije dobro. Daleko od toga da Rusija nas voli do imbecilnosti, ne, ali jednostavno u ovom trenutku stati na stranu protiv Rusije, to je bezuman čin. Znači stati na stranu šta god ko misli o tim Rusima, ti Rusi su ipak naša braća. Ti Rusi su braća u veri, braća u genetici, oni su naš mlađi brat, potičemo iz istih prostora, dolazimo sa istih prostora, znači jednostavno nije prirodno okrenuti se protiv Rusa. Nije prirodno ići protiv njih. To ovi hoće da urade. Znači, budite svesni, svi koji sutra zaokružite SNS, budite svesni zašto ste glasali. Ja nemam ništa protiv. Glasajte. Ako većina odluči, super. I dalje ćemo da imamo ovo patetično đubre na vlasti, kako zove ove ološe, koji ruše sve što dohvate. Znači, ne zaboravite, ljudi, okrenite se, oni koji žive u Beogradu, okrenite se, ste vi zadovoljni izgledom vašeg grada? Jeste vi srećni sa svim što su radili? Jeste srećni što mi više drveća nemamo? Ljudi, nemamo vrabaca, pčele nam nestaju. Na stranu, znači, prodaju nam zemlju strancima, dozvoljavaju da se buši, da se truje voda, dozvoljavaju jednostavno da se naša zemlja eksploatiše, na najbestijalniji način mi dobijamo mrvice. Evo sada poslednji ovaj primjer, ovi nesretni ljudi koji poginuše.
Znači, najplodniju banatsku zemlju daju Kinezima da grade, da prave gume tamo. Mislim, to su strašne stvari. Mi smo našu zemlju prodali i ono što je još gore, prodali smo Kinezima. Nemajte iluzije da su to prijatelji koji će nama da se prema nama odnose prijateljski. Oni se odnose kao i svaki imperator koji dođe, koji jednostavno to eksploatiše bez ikakve samilosti, bez ikakvog odnosa. Pitajte ljude u Boru kako se odnose prema njima. Znači, budite svesni zašto sutra glasate. Nemojte da mi pričate priče, nas je Tadić izdao. Ma jeste, nas su svi izdali. Od 1903. godine ovamo su nas sve vlasti izdale. To nije ništa novo. Ali pristati da nastavak ove politike je po meni ekstremni čin maloumnosti. Dalje, ono što je vrlo bitno, baš zbog toga što oni planiraju, bilo kakva promena vlasti će kupiti par meseci, će nam dozvoliti malo relaksa, par meseci, dok se to uspostavi, da promenit će situaciju u svetu. Hajde pustimo neka se veliki bave sobom, da se mi ne mešamo. Hajde jednom da se mi ne petljamo u sukobe velikih sila. Nemamo niti snage, niti imamo dovoljno ljudi, niti imamo dovoljno pameti da bi to uradili. Izađite, glasite. Samo izađite. Jedino što možemo da molimo Boga, to je da bude lepo vreme, jer ako padne kiša, naravno, izbori pucaju, u Beogradu su ljudi komotni, oni izlaze pod idealnim uslovima, tako da. Molimo Boga, evo ovim putem, ako možemo da zamolimo da sutra ne bude neke kiše i lošeg vremena, da bi jednostavno izlaznost bila dobra. Sad ću da ti kažem kako se ja, da ja sad kažem nešto drugačije potpuno od ovo što si ti rekao. A to je da možda mi grešimo što smo pred izborima, sad ajde jednu drugu teoriju. Ti si ovde sad u ovom svom priči o izborima po meni bio, kao što i obično, si previše emotivan, razumeš? Da. I sada kroz te svoje emocije i kroz NATO bombardovanje i ove mrtve ljude to gledaš. Jer vidiš, ovi na zapadu rade, čini mi se, nešto što ima mnogo bolje rezultate, a to je da nemaju ni malo kad su izbori, ajde govorim na primjer o zemljama kao što su Francuska, Nemačka, Holandija, Španija, Engleska i tako dalje, ove zapadne zemlje ozbiljne. Kod njih, ja to jako dobro znam, kod njih glasač ne glasa glavom, ne glasa glavom nego stomakom. I to je jako dobra stvar. Oni isključivo glasaju stomakom i to znači sad imaju, na primjer, posle 4 godine izbore i on gleda kako on živi u zadnje 4 godine. Samo to gleda. Znači, ako ima veću platicu, ako ima veću sigurnost, sad ima neku veću ušteđevinu, vidi da mu ide nabolje, on glasa za ove koji su na vlasti, pa makar bili najgori na svetu i kreteni. Opet, pazi, ako on živi lošije, ako manja mu je plata, ovo ono, manja mu je sve to, on obara tu vlast, pa kogod bio na toj vlasti. To je kod njih vrlo prost, neemotivan, hladan onako rezon. I onda, ako se sećaš, pre jedno 10 godina bila je neka kriza, ona koja je bila 2009. 2006. na zapadu, te godine i godine posle toga promenjene su vlasti u Francuskoj, Španiji, u Engleskoj, u Holandiji. Svuda su promenjene vlade i ovi sad kukaju, pa koja je ekonomska kriza, ovi brasači uopšte ne gledaju na to. Lošije se živi, ajde dalje. Kad bi mi imali taj sistem, razumeš, bilo bi nam mnogo bolje. Zašto? Zato što bi ova vlast koja hoće da ostane na vlasti kao i svaka, oni bi se onda bi se oni shvatili, slušaj, ovi samo gledaju kako se živi, daj da im dajemo da žive bolje da bi glasali za nas. Znači, priče ne vredi, ono, znaš šta, mašemo barjacima, idemo levo, najbolji smo na svetu. Ne, kako živi prosečan čovek. Jer sad ti vidi kako ovde, po meni, živi prosečan čovek i ako razmišlja na taj način, koliko ja ljude poznajem, pazi, ja masovno znam ljude, možda živim u nekom, kako bih ti rekao, krugu ljudi koji su takvi, ali ove ljude koje ja znam, oni su svi masovno nezadovoljni, da pusti sada NATO i ostale stvari, masovno su nezadovoljni svojim materijalnim, kako bih ti rekao, statusom i životom. I svi oni, razumeš, su lakše mogli pre 5-6 godina da odu i na odmor i nešto da uštede nego što mogu danas.
i svi oni mogu više hrani su mogli pre 5-6 godina da kupe i da napune frižider nego danas i zato treba glasati protiv ove vlasti zato što ti je napravila lošiji život. A ja bih rekao, a opet me da, demantuj sad nešto me danas hvališ, ali nemoj tako, ja, meni je na primjer zanimljiv slučaj da preko puta sebe imam samoposluku. Ja što nikad nisam radio, da ti kažem, u Srbiji, a radio sam u inostranstvu, znači loša navika iz inostranstva, odem i kupim, mrzelo me da kupujem krompir, kupim zaleđen krompir, onaj iseckan, da ga podgrejem i da ga napravim, pomfrit. I donesem ga kući i pogledam, taj pomfrit je iz Holandije. Iz Holandije. Ja sam, Bože me oprosti, bio u selu na nekoj sahrani pre par dana i selo Šumadinsko, nije važno koje, ajde mogu da kažem, nije važno, i sretne moju rođaku sa sela. I ona mi kaže, pitam kako ovo ono, pa kaže dobro, kaže ove godine, kaže ne, nismo gajili krompir, kaže. Ja kažem zašto, pa kaže pre, ne znam kad je bilo, pre godinu dve, kaže rodije je dobro krompir, kaže ne možda zamisliš, i kaže morali smo da ga bacimo, nije imao ko da ga kupi. I oni taj krompir više ne gaje u tom selu. I sada smo mi napravili, možda je glup primer, ali pazi, zamisli šta mi radimo, znači mi uvozimo krompir iz inostranstva, zbog ovog kursa koji je zaleđen, on je ovaj jeftiniji od ovog našeg krompira i našim ljudima se ne isplati, pazi, da gaje krompir. Da li ti znaš da su sada u Šumadiji, ne znam na drugim mestima, to znam iz prve ruke, u Šumadiji su sad izuzetno retka seoska domaćinstva, oni domaćini koji gaje svinje za sebe, pazi za sebe, to je ranije uvek bilo, pazi svako domaćinstvo, ono gaje jednu svinju, zakolje tamo istopi čvarke i tako dalje, to ljudi više ne rade, je im se ne isplati da gaje svinje. I onda imamo mi jednu ekonomiju koja ide u tom pravcu, i takozvanom uvozničkom, forsiranja uvoznično, i mi sečemo granu na kojoj sedimo. Mi ekonomski pravimo samoubistvo. Ova, po meni je, ti si rekao, ajde sada da uđemo u NATO. Dobro, ja na to ne mogu da ti procenim, ne bi trebali, ja sam među ovoj većini ljudi što su protiv toga, ali po meni ovako praktično nama je gore da mi pravimo ekonomsko samoubistvo, to ovi bre svi ekonomisti, ajde nismo ja i tu, ti nešto tu pametni, ali slušaš ovog Zeca, slušaš ne znam, bilo kog od njih, ima ih desetak profesora ekonomije, i ako slušaš njih, svaki od njih će da ti kaže, svaki od njih će da ti kaže da mi idemo u ponor, idemo u ambis, mi smo napravili bre zemlju u kojoj se ništa ne proizvodi bre, ništa ne proizvodimo. Ova poljoprivreda kao poljoprivreda, mi imamo jednom, oko koliko imamo, jedno milion ljudi u ovoj zemlji koji se bavi poljoprivredom, ovaj, ili živi na selu, gde 90% njih preko 60 godina. I ova se zemlja, ovaj, kažem ti tako, ja to vidim, malo po malo će da postane jedan invalid, jedan ekonomski invalid. Mi ništa bre ne proizvodimo ovde, mi ne proizvodimo ni čarape, ni cipele, ne proizvodimo ni sapun, ništa drugo, a ovo što proizvodimo sad, keksove ili nešto, ili ova prehrambena, to su nam sve licencirani, sad proizvodimo milku i leka ta sranja, ništa domaće. I to će da dođe jednom momentu, i to naglo, pazi, naglo na naplatu. Kad budemo shvatili da mi ništa nemamo, bre, mi smo u zavisnosti, ne daj Bože da nas kao Rusiju sada zveknu neke sankcije, što je moguće, znaš, da nam udare neke sankcije kao zato što smo s Rusima, ne daj Bože, pazi, mi da imamo sankcije, mi ništa bre nemamo, mi smo zatvorili ono Azotaru koja je pravila veštačko đubrive, ovi lopovi su je zatvorili i uvozimo to veštačko đubrive, i sad gledaju ovi sa strane jedan dan da nam kažu je nema veštačkog đubriva ako ne priznate Kosovo. Šta da radimo, jebote? Ti ne možeš da zasaješ, da napraviš ništa. Mogu da glada nam naprave. Znači, ovi su svojom ekonomskom politikom, da im je najvažnije bilo šta je. Ja gledam, ova mafija koja je na vlasti, njima je najvažnije, naravno, da napune svoje velike, duboke džepove. I zato forsiraju ove uvoznike, i zato se njemu isplati bolje da drne na lovu od Holanđana na krompiru zalađenom, jer će za proviziju da stavi u svoje džepove, nego da ovaj seljak naš taj krompir proda i da ima od čega da živi. Zato po meni
što ti kažeš treba glasati zato što će u NATO, dobro, u redu. Ja smatram da treba glasati protiv ove vlasti zato što nas vodi i već nas je i dovela, bre, pa mi ne mogu, ja se bojim da mi ne možemo od toga ni da se izvučemo, da nas vodi u, ne kažem daleko od toga, ovaj, kao imaš ti ljudi koji govore da treba da idemo na selo, da će da bude glad, da sami, ne znam, ja ne mislim da će da bude ovaj glad, ipak živimo u 21. veku, ima hrane i u svetu i kod nas, ali definitivno živit ćemo mnogo, mnogo lošije i ja mislim za par meseci da će, nažalost, s prosečnom Srbinu da bude mesni obrok ekskluziva ovako, ekskluziva, doći ćemo do toga. Nećemo da umremo od gladi, ali živjet ćemo mnogo bednije i živjet ćemo, pazi sad, neko kaže, ajde, teška su vremena, ovo ono, pa mi smo među ovaj priče, bre, i on i Brnabićka i pričaju nam neke bajke, statistike pokazuju, gledaj bilo koje statistike, da mi spadramo među pet najbednijih država u Evropi. Moldavija, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina. To je ekipa gde smo mi i Albanija. To je ekipa, to je ono, kako bi ti rekao, izvini, sportski, ako imaš Premier ligu, pa su ove najbogatije države, pa onda imaš onu prvu ligu, da se ova Češka, Slovačka ili ne znam koja, Rumunija, i onda imaš onu zadnju, pazi, onu zadnju, to smo mi kad smo igrali fudbal zvali kanal liga, da nemaš da ispadneš, nego ideš u kanal ako si zadnji, jer mi smo kanal liga ove Evrope. Kanal liga i kako živimo i kako proizvodimo i radimo i što je najgore kakav nam je budućnost. I nama je zadnji trzaj, pazi, zadnji trzaj na ovim izborima, ako bar možemo da uzmemo ovu beogradsku vlast, pa da bude to prvi korak, neki domino efekt i da za godinu dve pukne i ova vlast i da se izvučemo iz ovih govana. A ako ovi pobede, onda treba stvarno da imamo dan žalosti mi sami sa sobom, jer ovaj, znači, vidjet ćemo iste kretene na televiziji, slušat ćemo iste priče o putevima i o vozovima koji jure neverovatnom brzinom od 100 na sat u današnje vreme, a na kraju ćemo da živimo sve gore i gore. I zato moje je, ako hoću da kažem ljudima zašto da ne glasaju za ovu vlast, zbog ekonomije, zbog stomaka. Eto, ja sam čovjek koji je živio dugo na zapadu, pa postao malo, kako bi ti rekao, nažalost, više sam proračunat i više gledam na tu ekonomiju i na pare i na ekonomiju, što eto i nije dobro, ali kad gledaš sa te tačke i s te perspektive, ova vlast treba da ide. Treba da ide, jer nije, ne zna da vodi ekonomiju, zna samo da krade i kažem ti, to je moj razlog zašto bi ja pozvao ljude da smenjuju vlasti zbog ekonomije na prvo mesto. Koji god razlog da bude, izađite sutra, glasajte, nemojte poslije da se kajete, to je ipak jedno pola sata posla, ne znam, sat vremena, u najgore slučaju malo prošetate se sa porodicom, sretnite se tamo sa komšijom, s nekim poznatim likovima, malo se pošalite kao u dobra stara vremena, zaokružite već šta hoćete ili presetajte, nebitno, ali u svakom slučaju izađite, jer zaista greota je ne iskoristiti šansu, još uvek na kladionicama mu nije Beograd, znači ne sme da istekne kvotu za Beograd, jer je evidentno da on gubi Beograd. Drago mi je da si ti optimista. Od prošle nedelje ti si rekao da je na kladionicama 52%, međutim čujem da je pao na 51%, znači to je za takvog jednog egomanijaka koji ulaže milijarde u kampanju i koji, znači, radi to što radi, 51 i 52%, to je neuspeh. Čak i on, čini mi si rekao, ispod 60-70% ga ništa ne zanima, ali on to ne može da osvoji. Iako će se krasti, iako ovo ono, znači to je ipak nedosanjan san, najverovatnije, kako se zove za njega. Znaš šta, sve, ajde vidjet ćemo baš, ajde, znaš, da vidimo ko će od nas da ispadne pametan.
sa tim svojim prognozama, evo, brzo će to da bude za par dana, ali po meni, znaš, meni je najveći optimizam, ajde tu sad nema dileme za koju mi opciju navijamo, sad je samo pitanje koliko smo objektivni da će to da se desi ili koliko smo mi navijački orijentisani, pa sada šta je babi milo, to je se i snilo. Ali po meni, najveći meni optimizam unosi baš ona situacija koja je bila pred slobu Miloševića, kada ja sam jedan od onih koji je bio jako za to, sad možda sam i pogrešio tad, ne mogu ti kažem, mislim da sam možda i grešio, ali sam ja tad bio jako protiv Miloševića i za smenu tog režima. Ali moram da ti kažem, na tim izborima ja sam bio pesimista i ja nisam mogao da verujem da taj sistem Miloševićev može da padne. Nisam verovao u to. Nisam verovao. I kad se to dogodilo, pazi, kad se to dogodilo, onda je sam shvatio da ipak u ovoj našoj državi Srbiji sve moguće i da su tu potencijali neki neverovatni, ili što bi rekla pokojna Desenka Maksimović, Srbija je velika tajna, znaš. I ne zna se nikad kako će Srbija da reaguje. Baš sinoć sam bio u nekoj kafančini, pa sam onako raspravljao s jednim tipom. Znaš što je tu meni isto zanimljivo? Ja ne znam, ja nisam imao tu situaciju nikada da me zovne neko iz ovih agencija koji rade ispitivanje. Ali ja pretpostavljam, znači da te oni zovnu telefonom i kažu dobar dan, dobar dan, ovdje je agencija Demos, da li bi želeli za nas da nam kažete za koga ćete da glasate, na primjer. I sada i onda te pita on, a za koga ćete da glasate za predsjednika, na primjer, postaviti to pitanje. I ja nažalost mislim da među ljudima koji zovu ima dobar procenat ljudi, ja bih procenio možda 30%, koji će da glasaju protiv predsjednika, znači glasat će za nekog drugog, ne znam, za Ponoša, na primjer, ali ne sme to da kaže, jer ovi imaju telefon i ko zna da li ćeš sad ti da kažeš da ćeš glasat za Ponoša, da ti dođu trojica delija tamo ispred kuće da te gađaju kamenom, ili ne daj Bože, zamisli ti da sad radiš u opštini negde kao neki čata tamo, ti si u opštini i ovi te zovu, a u opštini ti je vlast ova koja jeste. I ti, ja razumem ljude da će da kažu glasat ću sam za ovoga koji AV zato da ne bi imao problema, pazi da nema, da ti neko ne dođe na vrat. I ja zato mislim da je dobar broj ljudi koji jedno kaže za anketu, ali sasvim će drugo da zaokruži kad dođe tamo na glasanje. I zato mislim da su ovi rezultati njegovi 51, 2 ili ne znam koja u stvari preduvani. To je moja teorija i zato smatram, to je moja, tako gledam da bi trebalo opozicija da ima bolje rezultate. S druge strane, ako sad gledamo na drugu stranu da navijamo, ovaj je imao toliko agresivnu kampanju da to nije bilo u istoriji, ja mislim, bilo koje zemlje na svetu. Ja ne mislim da postoji zemlja na svetu u kojoj je neko imao toliko kampanje agresivne i u kojoj je glavni kandidat toliko bio prisutan na svakom ćošku, na svakom mestu i toliko se veličao. To se nikad nije desilo. Nikad se nije desilo, ja mislim, nigde, pazi, nigde. E sad je meni stvarno, bit će zanimljivo za neka sociološka, ne znam, ispitivanja, kako to donosi rezultat. Ja sam ubeđen, nekako verujem da je to došlo do prezasićenja ljudi, da je on pretero sa tim, međutim, možda i nije. Možda i nije, možda su ovi njegovi proračunali da ako ti stalno ponavljaš ko u kabali, znaš, ono, ponavljaš nešto 30 puta, 50 puta, 100 puta i to ti ulazi u, što bi rekli naš narod, mali mozak ili ti u podsvest. I to ti tu stoji i onda ti izlazi. Ti ga gledaš svaki put, svaki put, svaki put, svaki put, svaki put i onda dođeš i zaokružiš ga stalno gledaš. Sećaš se onog eksperimenta koji je pravljen kad su ovima što su gledali
ovaj film neki ubacivali reklamu Coca-Cole, ali koja se ne vidi na ekranu, vrlo je kratka, ne vidi se na ekranu, ali oko je uhvat, a ne vidiš je ti na ekranu, ali uhvati ga mozak. I oni su vidjeli da posle napravili pauzu i svi su išli da veliki broj je išao njih da uzme Coca-Colu na tom šanku. Znači, možda je ovo neka kabalistička stvar, ja ne mogu drugačije da razumem da, na primjer, uzmeš ti list, alo, ja gledam te naslovne strane, alo, objektiv, jer se tako zove list jedan. Da vidiš ti objektiv, objektiv u zadnjih 10 dana svaku naslovnu stranu preko cele strane ima njega. Pazi, 10 dana uzastopce. I to imaš, jedna je, na primjer, naslovna strana Aleksandar Veliki, pa on. Pa onda on, pa dole piše vizionar, pa on. To meni, znaš, liči na onog Monty Pythona, na neko zajebavanje, pazi. Na jedno zajebavanje stavljaš, pazi, čoveka 7 dana uzastopce na naslovnu stranu, onako sa naočarima i kitiš ga sa nekim epitetima. Ja sam ipak... ovaj, i ti si valjda dokačio druga Tita, da, o, drug Tito je i bio u učionicama, pravo da ti kažem, i svuda, ali ja mislim da on daleko manje bio prisutan ovako u medijima ili svuda nego ovaj. Mislim da spomenuo nešto što svi smo primetili, a to je da ovaj nesretnik pokušava da imitira Tita, ali tu postoji vrlo bitna razlika, znaš, prvo Tito je, možemo se mi složiti, možemo ga voleti ili ne, ipak je on bio šmeker za ovoga, znaš. Imao je šlifa, drugo, čovjek je učio na zapadu od ozbiljnih likova, svirao klavir, znaš, ono, imao manire, pušio je havanu, razumeš, odnosno onu kušibu, pio viski, je ovaj 30 godina star, znaš. A ovaj, bre, dripac, razumeš, ono, kako se zove, miriste, ono, vino, tu se bruka, razumeš, ovaj, kako se zove, nosi jedan duk i tako dalje, ovaj, ima svog krojača, radili u Englezi, ovaj, štofove mu slali i tako dalje, mislim, znaš, i sad porediti Vučića i Tita je zaista, ovaj, tako da slažem se, ne, ovaj je, brate, bio, kako da kažem, doveden na nivo božanstva, ovaj je pajac, ovaj može on sam sebe dizati, uz pomoć satrapa na nivo božanstva, ali će on uvijek biti pajac i to je suština. I nikad za njim Srbi neće plakati, kao što su plakali, kao što i dan danas plaču za Titom, zato što je vrlo bitna stvar. Tito ih je ubijao, sve je živo radio protiv Srbije. Sve što je mogao, nastavio je ono što je njegov prethodnik, regent Aleksandar, radio. Sve što je mogao radio, ali im je dao im je standard. Samo 10 godina. I oni ga pamte. A ovaj ovo se uzima sve, kaže. Ovaj uzima plate, uzima penzije, porez, diže se, deli strane, šta god dohvati, razumeš, on otima od naroda i propaštava. E zato ga neće nikad, zbog ovoga što ti rekao, zbog stomaka, Srbi nikad neće plakati za Vučićem, plakat će od radosti kad on ode ili kada jednostavno nestane, to je sigurno, ali od tuge, kao što su plakali za Titom, to... to ni trika ne. Ali opet, znaš šta, ja izbegavam tu temu sa Brozom i upoređivanjem, kažeš ti stvarno to su bila i druga vremena i drugačiji su likovi i vrlo je teško tu nešto upoređivati. Ali ja se imam, ja bih ti dodao jednu stvar. Isto Broz, kakav god zločinac bio tu, bez ikakve dileme, on je isto, za razliku od ovog, ovaj je novi Broz naš, je tako, AV, on po meni ili ima neki težak antitalenat za biranje kadrova, ili on to namjerno tako radi, ja ne znam zašto, pazi, ne znam zašto, ali daću ti jedan samo da to, sada to možemo pričamo koliko hoćeš vremena, ali da ti kažem kratko, samo ja sam gledao na YouTube-u, ja mislim, jedan od posljednjih intervjua koji je imao pokojni Lane Gutović. I moram da ti kažem, ne znam kako ti, ali mene Lane oduševljava u tim njegovim intervjuima, jer imao sam utisak da je to čovjek koji je skupio, kako bi rekao, svo životno iskustvo svih ljudi. On je tako zrelo delovao u tim intervjuima i, kako bi rekao, nije se palio ni na šta, ali onako ladno je sve to komentarisao, vrlo lepo,
i ne znam, možda i on razočaran u životu, u tu politiku i sve, ali jako je bio tu, izuzetno su mi se svidjeli ti intervjui. I onda ga je ova pitala otprilike da uporedi ona vremena kada je on počinjao da bude glumac i ova današnja vremena. A on je, pazi, nije ni on tako mlad, ni umro, on je kao, znači, mlad, onaj kad je čim izašao iz akademije, on se odmah zaposlio u Jugoslovensko dramsko, gde je čak odmah imao neku ulogu, ja ne mogu da se setim, tamo su rekli u kojoj predstavi, znači on je, na primjer, 70. godina, pazi, on je nekih 70. godina već imao te prve uloge. I onda je on rekao, kad su mu rekli, opet da ponovim, da uporedi ta vremena kad je on počinjao i ova današnja vremena, on je rekao da je u to vreme kad je on počinjao, da je u njegovom pozorištu upravnik ili u upravi, sad ne mogu ti kažem, bio nobelovac Ivo Andrić kad je on počinjao, a danas ti je, razumeš, verovatno neki bravar iz Kostolca, SNS-ovac, koga je ovaj sada postavio tamo da bude, znaš. I to biranje kadrova, mora se priznati da Broz nikad, ja sam ubeđen u tog, na primjer, da Broz nekog kretena kao što je Ana Brnabić, jednog polupismenog kretena, pazi, kretena, ne bi nikad stavio ni za kako mesto. Ja sam tu to ubeđen i ubeđen sam da kod Broza u UDBA-i, onoj njegovoj, nije mogao da bude keramičar, razumeš, šef te UDBA-e nikako. Nikako, nego neki. Nije baš Brozo Jabađe bio šef UDBA-e, ne, što se toga tiče, to su sličnosti. Drugo, da se razumeš... Pa nije, bre, ne bre. Što se tiče Arnabić, ja nisam ubeđen, ipak mislim da ona malo glumate, jer sam imao prilike, skoro mi je neko to pitao, rekao, znaš, imao sam prilike da ih pogledam u oči, ne na dugo, ali na kratko, onako da razmenim par reči sa svima njima iz vrha vlasti, i impresioniran sam, Vučić nije pretjerano inteligentan, njemu treba vremena, ono, nije neinteligentan, ali nije ono što pričaju da je listav um, ne, nije. A što se tiče Ane Brnabić, vidi, u svojoj fazičnoj komunikaciji ona je mnogo visprenija nego na televiziji. Tako da ja mislim da ona čak ima ulogu da glumi budalu veću nego što objektivno jeste. I ja lično tvrdim da, znači, na osnovu tih par nekih reči koje sam izmenio sa njom i pogleda, kako se zove, to nije onaj lik koji gledaš na televiziji, znaš. Mislim da... Tako pričaju, izvini, isto tako sam čuo priču, kao što ti meni kažeš da ona, kako bi rekao, bolje deluje nego na televiziji, to su mi rekli i za Slinu, da Slina uopšte nije tako neka budalčina kao što izgleda, nego ovako dosta dobro to neko... On je u životu isto fleka koji na televiziji, naravno život nije uživo, sa mene, Ana Brnabić, zaista iznenadila sam ja, pošao sa tim da je ona taj lik koja je vidio na TV, međutim ne, žena je vrlo onako, moram da priznam, delovala mi je, baš me iznenadila prijatno, šta god to značilo, zato mislim da, a i po strukturi, da tako kažemo, ono, vlasti gledano s aspekta stranih sila, Ana Brnabić je mnogo više na većoj funkciji od Vučića, znaš. Pa za kraj, da malo relaksiramo, pošto nam je juče bilo i veliki dan da smo izvlačili ove grupe za svetsko prvenstvo u fudbalu, pa ne znam, Bog ugodio, neverovatna stvar da smo skoro u istoj grupi kao i prošli put, pa ajde sada da damo i neki komentar, ti kao dobar poznavalac fudbala, kako ti izgleda to Švajcarska, Brazil i Kosta i Kamerun. Dobro si mi rekao, vidi, ja to ne pratim, ja imam stav da nacionalni fudbal treba da se ukine, to je isto koji Vuče, samo nas brukaju gdje god da odu. Naravno će da nam lupaju šamare kogod nas dohvati, a pogotovo ovi namunjeni šiptari iz Švajcarske. Pa ne znam, moj stav je vrlo negativan. Ja bi generalno to đubre koje se naziva nacionalni fudbal ukinuo i to je zabranio bi mi jednostavno da bi bilo gdje. I bi uveo ono kao u Kolumbiji da jednostavno sva primanje gola ili recimo ta nacionalna sramota kad te pobedi Švajcarska se rešava tako što uhodeš fudbalere pa ih malo skiluješ, malo ih zalivaš katranom i perjem,
ponekog i ubiješ i tako. Znači, to bi recimo uveo onaj kolumbijski sistem, sećaš se toga, kad nisu smeli da izgube, jer ovi dovate tamo i jure i svašta im rade. Tako da, da se ti što češke genitali dok himna svira i češkaju se po stražnici, znaš, ne, jednostavno ne bi dozvolio da idu da nas brukaju. Eto, to je moj stav po nacionalnom timu, fudbalskom timu, razumeš, Srbije, ološi, ološi, ološi. Ja bih samo imao, malo se me iznenadio s tim komentarom, ali ako samo da se prisjetimo kada pre 4 godine, jel tako, ovo ide na 4 godine kada je reprezentacija Srbije krenula na svetsko prvenstvo, znači grupa nam je bila skoro potpuno ista, znači Brazil, Švajcarska, samo što je treća bila, ne znam, Kosta Rika, sad Honduras ili nema veze, Kosta Rika, sad je Kamerun. Ali ja bi samo podsjetio naš narod koji nas sluša, jer narod, što bi se rekao, ima vrlo kratko pamćenje, da je tada predsjednik ispratio te vojnike kao da idu u rat. Kao da idu u rat, i oni su mu dali dres broj 1 na kome je bio Vučić, i onda je on rekao da ćemo sigurno da prođemo dalje, i rekao da sigurno ćemo da pobedimo Švajcarsku. To je on rekao, i da ćemo da idemo dalje. I sada, pošto smo mi, ne znam da se toga sjećaš, ja sam to pratio, pošto je reprezentacija Srbije tada dobila prvu utakmicu, ovu Kosta Riku, onda je cela strana izašla u Informeru, otprilike je bilo Vučić zna odlično fudbal, pa onda ostvaruje se san predsjednika. Ostvaruje se san predsjednika, pa onda fudbaleri, jedan od onih dupe ulakača fudbalera, izjavljuje samo da ne razočaramo predsjednika. Razumeš? I onda smo izgubili sljedeće 2 utakmice i otišli kući kao reprezentacija koja je jedna od najgore prošla tamo, znači uspeli smo samo ove Kostariku da dobijemo, ali sad se zaboravilo, znaš, da je predsjednik veliki vizionar i da smo trebali da pobedimo Švajcarsku i tako dalje. Ja se sada samo pitam, pošto verujem, baš ja opet verujem na ovim izborima, optimista sam da se vratimo na to da ćemo da pobedimo u Beogradu, ali mislim da će on ipak da bude predsjednik, ne verujem da stvarno da će da ga pobedi Ponoš ili neko, pa ako on ostane predsjednik, bojim se da ćemo, pošto nam je kratko pamćenje, da će da nam se ponovi to, da će on opet da negdje u svojoj rezidenciji tamo okupi Piksija, prijatelja i sve reprezentaciju, i da će opet da govori o tome kako smo krenuli i kako ćemo da pobedimo, i kako i da će opet ovi da idu njemu u slavu, da nam neće biti nauk ona blamaža koja je bila prošli put, ali ajde, vidjet ćemo je. I to je skoro. Nama odavno reprezentacija služi da bi se određeni tajkuni koji se bave prodajom fudbalera bogatili, i jednostavno to je, kako da kažem, to samo zato služi reprezentacija Srbije, ne da igra za svoju zemlju kao što to rade Ustaše. Pa, ne znam, ali sad je pitanje da li će to da se promeni. Da li se promeni zato što zarađuju ogromne, ogromne pare, zato što je taj establishment koji to radi jednostavno finansijski podržava aktivnog predsjednika, i zato što je on čovjek, jer su rekli da grade nacionalni stadion, pazi, reprezentaciji koje ne može da pređe, razumeš, ono, mesnu zajednicu, mislim. Jasno. Pa ne samo, mi pravimo nacionalni stadion. Fudbalska reprezentacija Srbije pobeđuje samo u Bilogradićevim serijama, razumeš, i nigde više. To je smešna stvar, pazi. Takvim diletantima graditi nacionalni stadion koji košta 100 miliona, zašto bre? Zna se zašto, zašto će to, kao što su sad ove bolnice koje su, gomila bolnica koje su zidali, sad prodaju, ne znam, Turcima i koje kome, tako će su da propiru, ne znam, jedno 2-3 milijarde evra u nacionalni stadion, će poslije da prodaju nekoj prijateljskoj zemlji, tipa, ne znam, ono, Arabskim Emiratima ili, ne znam, Albaniji, kako me razume da si življava. Znači, to je prosto, ne treba, treba ukinuti, ne treba dati tim tajkunima da zarađuju milione, ne treba im dati da blamiraju bre ovu naciju, čoveče. Seti se, 88. godina, omladinsko prvenstvo, su prvaci sveta. Ti isti reprezentativci postaju prvaci sveta sa Hrvatskom, jebi ga, naši ne mogu se kvalifikuju. O čemu mi pričamo? Odnosno, pardon, treći su bili Hrvati tada,
ta ista generacija, a mi ne možemo prođemo kvalifikacije, ili pojemo se tamo, popijemo 7-8 komada. Sad smo imali omladinske prvake, tako pre neku godinu, onu decu koje je trebalo negovati takav duh zadržati do kraja, ne okaljati ih sa ovim ološima, jer je država ko što nije, da je to gajala i da su ta deca nastala da igraju i da to čine okosnicu reprezentacije, da je elektronsku preuzimaju, oni su mogli da budu među prvih pet na svetu. Ali ne, mi ćemo da prodajemo neke krš futbalere, mi ćemo ovdje da glumimo neko ludilo, razumeš, jednostavno neko će se bogati, pranje para i ostalo, i to ćemo zvati reprezentacijom, pravit ćemo spektakle na televiziji, pravit ćemo spektakle, a efekt je takav da idemo tamo i brukamo se, dohvate šiptari, bre, razumeš, ono, prodavci semenki, razumeš, i kiliki košpice, oni nas pobeđuju, pa da smo dokle došli, mislim, stvarno sramota. Nenade, ajde da završimo ovaj razgovor, reci mi da li ćemo da imamo, hoćemo da... Stanete, hoćemo da imamo vanredno javljanje posle izbora ili ćemo da čekamo nedelju dana? Pa možemo, pa jedno pitanje za sam kraj. Disney je, ti sad i ja ne gledam, ja u stvari gledam, ja volim Disneyve crtane filmove, pogotovo ne klasike, generalno volim te ove dobre filmove, stare. Disney kompanije su poručili da će od sada 50% likova u tim filmovima biti pripadnici LGBT populacije. Daj, molim te, neki komentar. I oni se jako protive tome da se ne sme uticati na decu mlađu od valjda 11 godina, jel? Odnosno, ne, znam, pazi, sad, ti si, da izneš, sad malo se tu mi razlikujemo, ti si malo udario to na zezanje, meni je to nešto, nije uopšte zezanje, to je krajnje ozbiljna stvar, jer pazi, ako oni sada stave 50%, ajde, ovih gejeva, što bi se reklo, oni su već u crtanim filmovima počeli da uvode te gejeve i u serijama. 50% gejeva. A zato što mi je zanimljivo, šta se to znači, te gej? Kako? Pazi, ja daj sad ozbiljno pričamo, vidi. Šta se to znači? Čekaj, hoće da se krljaju Miki i Paja, na primjer. Ne, oni su rekli da će, pazi, ja sam to pročitao, ajde, nisam teo da, ja nešto nisam smatrao tome da treba pričamo, jer to meni je strašno, da će biti dozvoljeni sad poljupci, razumeš, u serijama između dva muškarca ili dve žene, ja ne znam šta. Mi smo Miki i Mini, znaš, Paja i Patasta, šta je sad? Je pa dobro, smislit će nove junake, ali gledaj, ti imaš od početka, pazi, kad neko, ja sam čitao te analize Disneya od početka, na primjer, ti glavni junaci u početku, na primjer, Paja i Pata u stvari nisu u braku, znaš. Pa onda imaš da tu nema tih, pa su ova trojica njegovi neki sestrići, nisu mu deca. Sad će novi naslov filma biti Raja, Gaja, Vlaja, Glade, Paje i Jaje. Pa možda i to bude, ali gledaj, ako ti meni... Pa ne, sad, ali ajde to da uozbiljemo, pazi. Ako sada, ne, ako oni sada kažu da će da bude 50% ovih drugih ili ovih prvih, sad ne znaš ni koji su, ili ga razumeš, u tim filmovima sad. Vrlo je normalno, pazi, za 5 godina da ih bude 70%. I onda je normalno za jedno 10 godina da ih bude 90%, i da ovi što bi se nazvali straight na engleskom, ovi što nisu homoseksualci, da će da prevagnu. I opet, ajde da se vratim na moju zemlju, Australiju, u kojoj sam živio, gde je taj, ajde kako bi ti rekao, to poštovanje homoseksualizma je tamo na takvom vrhuncu da to ne možeš da zamisliš. I sada, ako to nama sada dolazi, ja već znam šta će da dođe. I jednom sam ja negde bio negde u crkvi i priđe mi čovek, ajde da kulturno kažem, koji nije obrazovan tu iz nekog sela naš čovek, i dođe i kaže mi onako jednostavno, prosto, onako narodski, kaže: sine, kad ovo gledam, ja mislim, a to sam ja isto mislio, nego nisam umeo da se izrazim, da tako kažem, ili me izgledalo budalasto da kažem, a on meni kaže, jednog dana ćemo se mi, kaže, kako ovo ide, da ćemo se mi koji nismo pederi sramotiti zbog toga. I sada
Ovo ide, ne samo to, znaš, da oni sada u jednom momentu izjednače, ajde da kažem, ove homoseksualne i ove normalne, nego je to ono što kažu klatno, koji će sada da pređe na drugu stranu. I da će da dođe do toga da su ovi u stvari homoseksualni, da su oni u redu, a da smo mi poremećeni koji imamo porodice, razumeš? To će da se forsira i, i to je znači po meni atak, vidiš, oni kreću od dese. Atak je na omladinu, da ova omladina današnja što više ide u te homoseksualce, da se što manje ženi, razumeš, da nemamo zdrave porodice, nego da imamo njih. I to je u Australiji vidljivo, pazi, tamo je to, Australija je u tome ispred nas jedno, na primjer, ja mislim sad ne znam koliko će ovo brzo da ide, ali jedno možda i 10 godina ispred nas. Ali ako nam to dolazi, mogu odmah da ti kažem kako će to da izgleda i šta će to da bude. I tamo, pazi, tamo je, ja sam ti valjda i pričao taj događaj, da ga ne ponavljam, ja sam radio na radio stanici multietničkoj 3ZZZ, gde moraš da poštuješ zakone australijske, medijske, znači ide, to je ozbiljna zvanična stanica. Ja sam najveći problem, ja sam tamo, mi smo bili desni radio, da ne možeš da zamisliš, samo četničke pesme, ubićemo, zaklaćemo, Đurišiću, mlad majore, mi smo Hrvate nazivali ustašama, ove iz Bosne, Balija, ali pazi, najgore tekstove nije da se hvali, nego su bivali balijama, sramost bilo. Ne, sram da nas gude, pazi, u moje vreme su, pazi, da se ja pohvalim svojim životnom uspehom, da su Hrvati i muslimani zajedno pravili demonstracije ispred radio stanice zbog mojih tekstova. I pazi, nije mi dlaka na glavi falila, ništa. I jednom napišem tekst protiv gej parade u Sidneju. Mesec dana sam bio suspendovan i ostao sam na radiju samo zato što smo mi bili dobri sa tim direktorom, pa me izvuko. Znači, tamo pričaj šta hoćeš, pljuji Turke i koga hoćeš, naravno ne Jevreje, daleko bilo, ali ove gejove, njih ne smeš da dirneš, zaštićeni su ko medvedi u Bosni. Ko medvedi u Bosni. I oni su to napravili da to ne možeš da veruješ. Pazi, čovjek koji nešto kaže protiv njih, njega 3 dana na radiju ili na televiziji izlaju, napadnu ga i toga više nema. I mi ćemo da doživimo, ako se ovo nastavi, mi ćemo ovdje da vrlo brzo da doživimo diktaturu, pazi, ne sad oni da budu, ajde da ih pustiš, da imaju te parade i da imaju svoje klubove koje već imaju ovdje, oni već imaju svoje klubove, evo vidiš, Sara Jo kad je izgubila, otišla je u gay klub. I tih klubova ima, znači već smo mi postala pederska zemlja pomalo, ali doći ćemo do toga da ćemo da doživimo diktaturu od ovih pedera. Tako tebi je malo i smešno to što će se ljubi ne znam koja belka, kako se zove ona, i mini zajedno, razumeš, krava i batka, sve to ide zajedno. Da, bravo. Belka je krava je belka i mini, da. Pa dobro, to ide, pazi. Znaš kako je? Evo ti svih jedan, ako želiš da osjetiš ljubav pravu, gledaj kako mišica krlja kravu. A gledaj sada, mi smo imali glasanje tamo, pazi, glasanje u Australiji, da li da referendum, da li da se dozvoli ovi zvanični, ovi gej brakovi. I pobedili ovi na referendumu, 62-3% su pobedili. Ja sam slušao na radiju diskusiju sada o tome pred referendum. I uglavnom, pazi, javlja se jedno 7-8 ljudi, od tih 7-8 6, 7, kako bi ti rekao, je i kao treba da im damo, pa eto i na Novom Zelandu imaju Americi, treba i tebe. I onda se javi za divno čudo jedan čovjek koji je protiv. A sad ti to govorim zbog ove pate i zbog belke. I ovaj tip je protiv, kaže ne može to, kakvi, ko samo treba muškarac i žena i tako dalje i tako dalje. I onda ovaj sad kaže reporter, ovaj pa kaže, ali šta ako se vole, znaš, muškarac i žena, ako je to ljubav, zašto ono? Pa ovaj kaže, onda ćemo, a ja, to nije nemoguće, pazi, ovaj tip kaže, slušaj, ako njima dozvolimo, sljedeće će da bude dozvoljavanje da ti imaš brak sa psom ili sa mačkom, pazi.
I onda možeš da imaš iste argumente, jebi ga, ti voliš tog psa, jel tako, jebi ga, on ti je drag, vodi ga sudo, pa zašto se sad ne bi oženio sa tim kerom, razumeš, kod matičara, ovaj, da se to ozvaniči, čak taj ker posle, ne daj Bože, ako umreš pre njega, može i da nasledi ovo tvoje. I ovde će isto da se pokaže da sada patak i krava mogu da se izljube i ja mislim da idemo mi u totalni satanizam, da je ovo samo jedan korak i da ćemo posle toga da legalizujemo i pedofiliju i ovo nekrofiliju i životinje i sve će to da nam dođe ovaj, kao u starom Rimu pre nego što puknemo totalno. Ja bih teo samo jednu stvar da kažem, a to je pre par godina u jednoj školi ovde na 4 km od mene, jedan dečak je video dva dečaka u WC-u kako se ljube. I on je izašao i rekao ono kao vi ste pederi, znaš, ono kao daš vidi ove pedere u tom fazonu. Mislim, što moram da priznam, to je, jel tako, kad vidiš da muškarac, da im kaže. Normalna reakcija. Normalna, prosto nije on bio niti svih jest, ne znam šta, napadu, niti ono. Strašna afera je bila u toj školi i taj dečak je bio, kako se zove, kažnjen zbog toga što je rekao, što se dva dečaka u šestom osnovne, i on je šestak isto bio tada, što se ta dva dečaka krljaju, razumeš i... Znači, nikome nije bilo, vidi, u moje vreme, sad da se mi ne lažemo, u moje vreme ni dečak ni devojčica u šestom osnovne baš nisu mogli po WC-ima da se ljube. I kad bi se to desilo, to bi bio onako, znaš, dobili bi ukor, a to bi muši izvukli i rekli, sam vas bilo, vi ste dece, još uvijek, nema se zezati s time. Ali su takva vremena došla da sve to dva dečaka koji su se lepo ljubila, filmski što bi se reklo, oni su bili tu povlašteni, niko nije smio ništa da im kaže, ali su zali zato ovaj dečak koji rekao vi ste pederi, prosto bi izložen kazni i da nije eto, bilo sreće, pa nije prošao tako strašno kako je mogao da prođe, ali zapravo ostavili su se bili na njega, međutim bilo je malo razuma ipak da ne bude izbačen i tako dalje. Eto. Tako da, nemoj da misliš da to ti treba da dođe, to je uveliko kod nas, jednostavno to je ono što to je jedan argumenta zašto ne treba glasati za ove ološe koji su prosto nekritički, naravno nismo protiv ljudi koji se vole u svim oblicima, ali jednostavno postoje stvari koje ipak nisu pristojne i koje ne treba podržavati, znači nikakvu dečiju pornografiju, znači pedofiliju, nikakvo nametanje bilo kakve političke niti seksualne volje deci. Deca ipak treba da ostavu deca, sviđalo se nekom ili ne, pa kasnije ako hoće da budu gejevi, neka budu, ali mislim, terati djecu sa 5, 6 ili 10 godina da budu gejevi je stvarno bolesno i to zaista ne treba podržavati jednostavno. Eto. Ja bih samo, Nenade, ovde završio ovaj program malo rusofilski, što tebi više odgovara, a ne meni, ali ja sam, nisam to znao, ja sam sreo neku komšinicu ovde, koje je moje godište, znači ja sam negde 50 i neke. I ona mi je pričala da je ona kad je bila mala živela je blizu ruskog doma tu negde i da je redovno išla sa decom da gleda ruske crtane filmove u ovom ruskom domu, Medved, Maša, ovo ono. I to su bili u ono vreme. Je baš bila Maša, nema, Maša je novija. Dobro, ali bili su ti stari ruski crtani filmovi i ona mi kaže da su to bili filmovi koji su bili, što bi mi rekli, kako bi ti rekao, obrazovni za tu decu, prilagođeni njima, edukativni i tako dalje. I ti opet i danas ima situaciju, ajde kad smo pomenuli ove pedere i lezbike, da je u Rusiji taka situacija da su im zabranjene te okupljanja i da do 18 godina, je li tako beše, do 18 godina je zabranjena bilo kakva propaganda deci što se tiče toga. Tako je napravljeno kod Putina. I to meni isto pokazuje sada ako treba da se biramo tu na koju ćemo se carstvu privoleti, razumeš? I ovo je bitno, znaš, ti imaš jedno carstvo Disneyevo koji će nam doneti to jednu, kako bi ti rekao, nema šta drugo, jednu propagandu homoseksualizma i to targetirano na omladinu. A evo imaš drugi slučaj u Rusiji gde ipak tamo koliko toliko, kako bar saznajemo, ajde da se poštuju te vrednosti tradicionalne porodice i tako dalje. I to je još jedan od većih razloga da ne idemo u taj NATO ili te evropske, ne znam, integracije, jer ćemo da
nas unište duhovno, totalno, i to vrlo brzo, pazi, to, ja verujem da uz njihovu propagandu, uz pare koji oni ulože, oni za deseta godina, pazi, za deseta godina mogu ovde da preokrenu situaciju tu duhovnu koja nam je i onako već i sad jadna i žalostna. Ja bih samo jedno pitanje za kraj, a to je vezano za ovu našu priču o Disneyu. Jesi slušao možda ovoga kolegu Zubara dole iz Ozdo, iz Pazara, kako se zvaše, Sulejman? Čuo sam, čuo sam, gledao sam u onom klipu za goveda, je li tako, Renola, i što je rekao, da, da. Pa dobro, meni je to, mora ti kažem, bilo smešno, ali opet, imaj na umu, ja sam isto ovde na ovom istom programu to rekao, pa da ne ponavljam, ali ponovit ću. Kad se birala Ana Brnabić za premijera, ako se sećaš, pošto je bilo tu dosta Palma ili ovih koji su kao bili protiv Geva, onda je drug predsednik naredio da svi moraju da glasaju za. I onda jedini koji nije glasao iz te njegove široke koalicije bio je pokojni Muharrem Zukorlić, jedini on, znači iz ove iste ekipe, i ja sam tačno zapamtio da je on dao objašnjenje zašto nije glasao za premijerku lezbejku da bude premijerka, kaže, jer nisam želeo da pravim promociju, rekao je, nisam želeo da promovišem, na taj način nisam želeo da promovišem antiporodične vrednosti. Znači, po meni, mislio ti o mufti šta god hoćeš i kako god hoćeš, i on je bio malo neki mutan tip, da o tome ne pričamo, ali ovo što je rekao, slaka mu je zlatna, tačno je to što smo mi stavili lezbijku za premijerku, to je promocija antiporodičnih vrednosti u kojoj muftija nije teo da se uključi, i svaka mu čast za to. Ali zato se celokupna skupština tome priključila i zato su ovi naši govnari gasali zajedno. Kad si spomenuo muftiju, ja ne mogu da se ne sjetim njegovog arhi neprijatelja, male kreštalice, milice, zavetnice, i ona je tvoja simpatija, ali tako ti si... Jeste, kako nije. Tvoja simpatija. Vidiš kako je to sad, kako ona vegetira, da li pratiš ti da li ti pratiš njen lik i delo od kako je nestalo dobrog na muftije koji je bio njen ahi neprijatelj u tim fingerim sukobima kod Marića? Ne, ja sam prestao da pratim Milicu u potpunosti kad sam video dokazni materijal da je njoj SNS skupio glasove prošli put da bi mogla da učestvuje na izborima. I kad sam vidio taj dokaz da je njoj SNS skupio glasove, drugo, ja sam gledao, ja vrlo retko, pravo da ti kažem, gledam te TV emisije, i tu sam stvarno zaostao, i slučno je Bog ugodio da gledam neku, i to deo gde je bila gost Milica i bio gost Dačić. I naravno na kod Happy-a. I oni pričaju svako za sebe, i onda Milica na kraju, i to je meni sad bilo dovoljno da je više nikad ne slušam, i ona na kraju programa, nešto je Kenjo Dačić nešto priča, ovo ona ništa naročito, i ona na kraju razgovora kaže, na kraju kaže, ja bi htela da se zahvalim vama, gospodine Dačiću, zato što ste, koliko ste uradili za našu zemlju Srbiju, a znate da sam vam i ja pomagala. A on odgovara u emisiji, hvala vam Milice, a ne samo da ste vi pomagali, nego je mnogo pomoglo i vaš suprug. Pazi, to sad ide na televiziji. I sad mi imamo jednu situaciju da krajnja desnica, nacionalna, na primjer naša Milica, jedna srpkinja desnica potpuna za srpstvo, hvali komunistu. Pazi, hvali komunistu, potpunog onog Ivicu Dačića. I onda kad to vidiš, onda stvarno pomisliš šta se ovde dešava u ovoj zemlji. Šta se ovde dešava da na javnoj televiziji onaj koji je kao nacionalista hvali ovog crvenog da crveniji ne može da bude, koji ima petokraku u svom amblemu. Pazi, koji kaže, u toj izbornoj kampanji on rekao, svi koji volite Tita glasajte za mene, a ova ga hvali.
I onda malo, znaš, dođe ti malo da pukneš, da razmišljaš o svemu tome. Tako da ja o Milici od tad i niti je pratim, niti znam šta priča, jer mi je jasno da je ona samo jedan lutak na onim lutka na onim kanapima koji pokreće Vučić i šeta je tamo okolo. Milica ima neverovatan fon za svoju, gledaj, uključiš bilo koji internet i iskače Milica, pazi. Imaš bilborde za Milicu. Odakle Milici pare koja nema parlamentarnu stranku i koja nema odakle, ajde ti znaš koliko to košta. Koliko košta jedan bilbord? Koliko košta jedna reklama koja se pojavljuje na televiziji? To su ozbiljne pare. U svakom slučaju, izađite sutra, nemojte da sedite kući, jer ko ne glasa, taj je šiptar.